Sprečen je veći sukob, zadrugarice ne smiruju. Ovog popodneva došlo je i do žestokog okreša Filipa Cara i Tome Panića. Jedno pitanje napravi je potpuni haos, te moralo je obezbeđenje reagovati. Juče se svi usudili Frana, a šta se ti juče radio sa Kristijanom, pitao je car. Ej, nemoj da se kačeš na mene, odbrusio je Toma. Ti si jedna P, vikao je car. Skini mi se, kaže ti si veća P od mene, nastavlja je Toma. Ti si sad rekao i radio nikada više. Namazit ću te P1, ne znaš kome si bre PK, praviš problem Kristijanu i meni. Vikao je car, ja ću tebe u usta, dobacuje Toma, ti meni. Familiju i sve psovo je Filip. Oni su nastavili vređenje i psovanje, pa je obezbeđenje odmah reagovali i sprečilo dalje sukob.